Spašavanje mladića. Jes, majke mi! Jel' ovo? Hvala ti, Dermak, sa svim, brate moj, hvala ti. Jel' ovo? Jes, majke mi! Šaran, pravi, vjeri! Poskok, tječe, nemoj se vrde, poskok. Ej. Poskok, sam, čekaj, polako. Benjamin, ovo, ej, ovo... Evo, će li se prerazat, hoće li se išta desit? Da ne bude krvi to. Hoće li biti krvi? Pošto to ne smijem baš puno na stream. Ako će se prerazati to. Ovo je do jaja, Benjamin, vidimo... Daj će ime da kupati. Nemoj, nemoj tječe dirat, nemoj se dirat. Nemoj dirat, njaka. Nemoj da dira. Benjamin, ne poskakuj ispod jaja. Ne, ne, ne. Tječe dirat, ja nemoj. Gdje sa kamerom? Nije. Otići. Ovo je do jaja, e, nemoj, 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 nemoj. Jerani, nemoj, samo, nemoj da ga diraš. Znam mi za kurac ga ujede. Ne, ja ću ga naći. Neka, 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 ej, pusti. Ovo je nije zajbacija čoveče, ako te ujede onog, ne diraj ga, ne diraj ga, ne diraj ga, pusti ga, nemoj ga diraš. Pusti ga, neki izađe, pusti ga, pusti ga. Gdje, nemoj se... Ajde da ga pričepim, desnu nogu, pomakni, gdje. Pričeš ga za glavu, ufati ga za glavu, ufati ga. Nemoj ga, fata, za glavu, pomakni desnu nogu, nemoj, ba, jaj. Nemoj, ne smiješ se biti se. Koda pripremaju ubijstvo nad John Kennedyjem, jebote, Tito. Nemoj ga, nemoj ga, nemoj ga, nemoj ga, tječe. Koda hoće Kennedyja. Bježi, bježi, ustav. E, nazimaj ga. Sad ga nazimaj, jebimo. Nemoj ga ubijat, nemoj ga ubijat. Ko je, poješću ga sad, jebimo, te on te jebimo. Pucu te gore, pucu. Umalanu ga ubijat. Poješću ga sad. Nemoj ga ubijat, ti bolan, ej. Ode vamo, da ga jedim. Nazim. Iz ovo ga izađu, iz Lusatorskog. Ma čoveč, iz Lusatorskog. Ne ser. Nije, nije normalno. Ode vam da ga jedim. Vamo, jebim. Nemoj, nemoj, nemoj ga. Evo ti sad nazivu! Nemo, backa na njega, backa na njega! Neka ba, ne da, ostavi ba, zmiju! Ovo je do jaja, Benjamin. Ostav da ga jede, znači, frajer poludio, znači, brat puko psički, znači, njega više nema.